Nova dinamika radova podrazumeva da se Pantelejska ulica završi najkasnije za dve nedelje. Frekventnost saobraćajnice je velika i celokupni posao mora biti završen za najkasnije 15 dana, kaže gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Znači, ne samo ovaj deo Pantelejske ulice, nego i kompletna raskrsnica Kosovke, Devojke, Kralja Vukašina i Pantelejske i ovde Pantelejska i Ratka Pavlovića i Vojvode Mišića. Znači, oba dve raskrsnice s celom ulicom za 14 dana moraju biti gotove i saobraćaj pušten. Pored ovoga, na samoj teritoriji opštine Pantelej radi se još više saobraćajnica, radi se u Donjoj Vrežini, radi se Studenička, radi se Jagodin-Malaska ulica koja je ponovo krenula, završena je ulica Vojislava Krstića, vodovod u Franca Vintera. Ipak je ovo jedna od najprometnijih ulica u gradu i vodimo računa kada se rade ovako važne frekventne saobraćajnice da radove svedemo na minimum, odnosno da to vremenski interval trajanja radova bude što kraći. Ima dosta detalja koje treba uraditi u ulici pre samog asfaltiranja, a ja očekujem 10 do 15 dana da je dovoljno da se ova ulica u potpunosti okonča. I radovi na kružnom toku kod Naučno-tehnološkog parka u završnoj su fazi. On će se završiti do nedelje, će biti završen, velika je saobraćajnica, onda ćemo raditi na Crvenom krstu i ulicu Aleksandra Medvedeva sa još nekoliko ulica i saobraćajnica, tako da jednostavno je to dinamika koja ohrabruje nas da će i ova godina biti isto tako radna i građevinska kao i prošla. Procenjeno je da radovi u Pantelejskoj ulici koštaju oko 4 miliona dinara.